pošto se na vama inače primeti da možete puno da pojedete, jer s obzirom na izgled, mislim, da ste svinja, čovek da vas zakoni imao bi 2 godine da jede. Pa kanda smo iste od prilike. Pa ne, izvinite, molim vas, ja sam samo popunjena u gornjem delu. Aha, a u donjem niste? Da. Šunke bi bile ekstra. Pekli bi čvarke. Ekstra. Pa ništa, ja sam se najela, zadatke nikakve nismo imali. Da, ništa. Ne, pošto ste me jako izvređali, molim vas, lepo izvolite, pređite u dnevnu sobu, ocenite me i idite. Pa dobro, idemo na ocenjivanje. Ajmo vidi gde da bacim kosu. Tamo još jedno da popušimo. Da, o Bože. Gde nam je ocene? Ja, sad mi je neprijatno srebro. Baš smo je napušili, mislim, nema smisla. Pa to je zaslužilo. Možda će se sirota danas traumirati, pa će biti loše. Pa ne verujem. Ne vjeruješ? Da. I ne zanima me, iskreno. Ja se izvinjam, da li bi mogla dobiti jednu pepeljaru? Evo, stiže pepeljaru. Hvala. Mislim, u ovom kući se sam služeš. Jao, vidi ovo. Pa ništa, ovako ja bi da zapalim. Ja sam zaboravila moje cigare, mogu uzeti od vas, gospođice. Izvolite. Jeste, svašta smo vam rekli, ali ja bi vaše da pušim. Ti vidimo. Pa ništa, evo da počnem ja prva s ocenjivanjem. Ja ovako, iskreno da kažem, meni se ništa nije dopalo. To jelo, predjelo, kako li ga je već nazvala, mislim, prvo, dekoracija je bila jako ružna postavljena, jer znamo svi na šta liči. Nije bilo ni ukusno. Drugo, glavno jelo nekako isto bilo količinski malo bljutavo. Mislim, strašno. A što se tiče dezert, isto je ličio na taj polni organ kao i na predjelo, tako da... Mislim, šta reći, inače, ja ću ovako oceniti, sad baš da ne dam najmanju ocenu, ali ja ću oceniti sa 2, iz prostog razloga. Nema veze toliko s hranom, ali ja ne želim da ona dobije više poena od mene. Aha, znači poenta je u takmičenju, Pa hoću reći naravno, ne u takmičenju. Pa naravno da je poenta u tome, pa neće valjda dati najviše bodova, pa da ja Pa dobro, ne znam, pa draga granato meni. Tako da, eto, moja ocena za večeras je 2. Pa eto, meni, šta da vam kažem, meni se predjelo izuzetno dopalo, samo što je bilo malo, ali nema veze. Glavno jelo isto mi se jako dopalo, a da, aperitiv fuj. Pa, jel mogu nešto, pošto primećujem, izvinite sve što vas prekidam, primećujem da se vama svašta dopada, mislim sve vam se u suštini dopalo, pa bi dodalo na to, mislim za dobro krmač, loš napoj ne postoji. Pa neće moći ove noći, da mi se baš sve dopada. Znači ovako, aperitiv je fuj, predjelo je ekstra, glavno jelo je ekstra, ne znam šta to beše, polni organ, to mi je bljeki fuj, a dekoracija mi se dopala, ali onako ko proleće izgleda, domaćicin styling je ekstra, vidi se da na kačkoj petlji rade, ali nema veze, ona se potrudila. Pa sad nismo imali zadatak, ali nema veze, sve u svemu da ću joj, moja ocena za večeras je 4. Izvinjavam se, mogu li ja nešto da kažem? Da. Kučko, meni si dala 3. Nisam, ja sam tebi dala 4, granata ti je dala 3. Jo da, pardon, kučko. Bože. Kravo. I sad možemo ići kući. Može. Pa da, ja mislim da nema razloga više da ostajemo, mislim da je sve proteklo, jel?
završeno, tako da ništa. Sutra se vidimo kod vas, jel tako? Da, očekujem vas. Pa dobro. Bićete mi dobrodošle gošće. Pa dobro, sutra se vidimo kod vas, pa ćemo sutra saznati ko je pobednik. Znam da sam to ja. Ali dobro, mislim, sačekat ćemo do sutra. Može biti, ali ne mora. Pa vidjet ćemo. Zdravo.